Dok predsednik Nemačkog udruženja gradova poziva gradske uprave na gašenje javne rasvete noću kao i gašenje semafora, stručnjaci upozoravaju da bi cena gasa u Evropi mogla dostići 5000 dolara za 1000 kubnih metara. Srbija je u boljoj situaciji od većine zemalja, a od avgusta gas će poskupiti 9%, međutim Fiskalni savet traži drastično poskupljenje. Kakva nas zima očekuje, tome ovog jutra razgovaram sa urednicom portala Energije Balkana, Jelicom Putniković. Jelice, dobro jutro, hvala vam mnogo što ste ovog jutra sa mnom. Eto da krenemo od ovoga što sam i u najavi rekao, predsjednik Nemačkog udruženja gradova poziva da gradske uprave na gašenje javne rasvete, semafore i slično. Pre toga smo u proteklom periodu mogli da čujemo i razne preporuke na koji način da se uštedi energija. Da se smanji temperatura na 17, pa čak i manje. Hoće li uopšte građani Evrope trpeti to i hteti uopšte da se prilagode? Pa ja bih najpre rekla da energetska efikasnost, to znači smanjenje potrošnje, jeste korisna i kad nije ovakva kriza. Ali ako ugase semafore, bit će sudara, bit će žrtava, bit će štete materijalne. Ako ugase rasvetu, pa čini mi se da to baš nije bezbedno za građane. Svakako ima nekih drugih stvari gde može da se uštedi, a da ne bude ugrožena bezbednost ljudi koji, znate, ono, idete trotoarom, ako je magla, ako je kiša, to je zimski period, nije letnji. Znači, mislim da bi tu trebali da razmisle malo. Čini mi se da političari često daju tu vrstu izjava koja je onako lepo zvuče, ali ne razmisle o posledicama. Da li će biti ovo što ste rekli, cena 5000 dolara? Ima raznih najava, raznih prognoza. Nekad su plasirane jer neko hoće da izazove neko poskupljenje, pa onda kad krene takva priča, poskupeće gas toliko, nafta toliko, ljudi krenu malo više da kupuju, to jest kompanije krenu da obezbeđuju zalihe. Tako da je pitanje, mislim da niko ne može da kaže tačno ni koja će biti na berzama cena gasa ni nafte. Ono što je sigurno da nam predstoji u Evropi teška zima jer je poskupeo i gas i nafta i električna energija i ugalj, da nema dovoljno u Evropi ni gasa ni uglja, a da je problem u većini zapadnoevropskih zemalja sada sa proizvodnjom električne energije jer uglja nema, ona se ako nema uglja onda proizvode struju iz elektrana koje troše prirodni gas, ako je gas poskupljuje struje i tu je sad taj jedna, da kažemo, jedno vrzino kolo koje u stvari pravi tu nelagodnost među političarima koji jednostavno ne znaju kako da prevaziđu krizu. U našoj zemlji Fiskalni savjet je dao preporuku da struje za domaćinstva poskupi 15-20%, gas 65-70%. Vaš komentar na to, da li je realno da dođe do tolikog poskupljenja i koga bi najviše pogodilo poskupljenje gasa? Pa poskupljenje gasa, treba da imamo u vidu da mi zapravo uvozimo gas i da mora da se pokrije ta uvozna cena. Da li ćemo je pokriti tako što će onaj ko troši gas platiti taj uvozni energent, jer oko 90% gasa se uvozi, ili će ostati neka socijalna cena, pa onda da to svi mi platimo kroz porez, jer Srbija gas neće moći iz svojih prihoda da pokrije tu sumu, to mora država da reši. Verujem da je, evo, poskupeo je gas za 9% od 1. avgusta za domaćinstva za takozvanu široku potrošnju. 12% je već poskupeo za ove velike potrošače na slobodnom tržištu. Ali vidjet ćemo kakva će biti situacija, koliko će uspeti da se uskladišti gas i u Banatski Dvor i u ova skladišta u Mađarskoj. Mi imamo tu neku cenu od oko 350 evra za 1000 kubnih metara, ali samo za polovinu naše zimske potrošnje, jer mi uvozimo po ovom ugovoru na 3 godine je produžen aranžman sa Rusijom po ceni, znači za količinu od 6 miliona kubnih metara gasa dnevno. Zimi se troši 10, 12 pa i više, zavisi koliko je hladno. Tako da sigurno se mora taj trošak nabavke uvoza gasa, mora se jednostavno pokriti iz cene, nema kako drugačije. Samo još da kratko... Izvinjam se, samo da vas da kažem za struju. Jeste EPS ove godine u krizi zbog kvarova koji su se desili u TENT-u zbog toga što ima problema sa kopanjem uglja. Ali u suštini cena struje, čak i da je sve idealno u EPS-u, je ispod tržišne, to jest nema onog
kako bih rekla, nema one količine u ceni koje obezbeđuje EPS-u da može da ulaže u nove kapacitete. A to je neophodno ako hoćemo da imamo svog proizvođača električne energije, ako nećemo da sutra kad uništimo EPS imamo situaciju da moramo celokupnu potrošnju da uvozimo. Samo kratko, molim vas da prokomentarišete to da je Kanada spremna, rekla da je spremna da isporuči turbinu za gasovod Severni tok 1 koji je na remont u toj zemlji poslala nemačka kompanija. Zbog čega se toliko čekalo duže? Pa u suštini Kanada je uvela sankcije Gazpromu, ono što Nemačka nije i evropske zemlje nisu uvele sankcije Gazpromu, baš zbog prirodnog gasa, i dobro je što su poslušali Nemce da to isporuče, mada bih ja rekla da su takođe mogli da uključe i Severni tok 2, pa da im gas stiže u većim količinama i da pune skladišta. Hvala mnogo, Jelice, što ste ovog jutra bili naš gost.